Mladi poljoprivrednik Aleksandar Đokić odlučio se za proizvodnju kornišona. Evo kakva su njegova iskustva. Aleksandar Đokić je jedan od mladih poljoprivrednika Topličkog kraja koji se odlučio za proizvodnju kornišona. Relativno savremeni zasad sa sistemom kap po kap, mrežom i folijom ove godine bi trebalo da ispuni očekivanja po pitanju prinosa. Ovo je druga godina kako radimo to. Vidjet ćemo na kraju sezone šta će biti, koliki prinos će biti sa ove površine po jednoj biljci, koliko će biti kilaža i to je to. Prošle godine kako je bilo? Prošle godine je bila sezona baš loša, bilo je puno kiše, znači u toku jednog dana bilo je više puta kiša, sunce, znači imali smo dosta manji prinos. Ove godine se nadamo da će biti malo bolje nego prošle godine. Ulaganja su velika, tako? Ulaganja su velika, dosta prskanja, dosta đubrenja, svakog dana ide đubre, vodotopivo, zavisi po biljci, ako je biljka zahtevna, onda ide i dosta đubriva. A on je baš puno zahtevan, on je 90% vode. Ove godine minimalni očekivani prinos je oko 6 tona iz 10 ari, a plasmani cena su zagarantovani. Pa zagarantovana cena to su tri cene. Prva, druga i treća. Prva cena je 75 dinara, ostale su malo manje i tu dođe prosek neki koji se podeli prva, druga i treća i onda ispadne neki prosek oko 60 dinara, 50-60 dinara i to je to. Da li možda planirate da proširite? Pa vidjet ćemo ove godine ako nam uspe zbog vremenskih uslova, možda ćemo da proširimo do godine, a možda i nećemo, pošto je dosta zahtevna biljka. Najveći nam je problem plamenjača, a ostalo mnogo je lakše za rad, za berbu, nego neke druge kulture. Kornišoni su ipak zahtjevni za uzgoj i zahtevaju dosta posla. Očekuje nas zakidanje zaperka negde do 30 santina, znači oko mreže se uvek okreću da bi oni išli, jer ako se ne okreće on će da se slomi od vetra ili od kiše ili od nekih drugih stvari. Prskanje i đubrenje, zalivanje stalno i to je to, uveče zalivanje i ujutru zalivanje, đubrenje. I evo vidite puno roda, znači to je prepuno. Žuti cvet, lep. I dnevno koliko može jedan da nabere? Pa dnevno jedan radnik može da nabere baš puno. Mi beremo porodično. Znači mi oberemo ovu parcelu za nekih 2 sata, oko 200 kilograma. Nas 3-4. Posle u proizvodnji kornišona ima dosta i put do zarade. Nije lak, ali ipak može da bude isplativ.